Od ovaj, Stefana Kajića. I to, da. Jel' se slažete? Da. Evo idemo, kaže ovako. Viki, da li je tvoje inačenje vrednije od očiglednog kaljanja osobe i časti? Samo ćemo ući sa vrata da vidimo facu s jednom malom garnituru. Pa znam ja šta je mislio, ovaj, danas smo ja na rođendanu Kuzmana, ja sam baš rekao... Zajmajmo ljude, tebe nije bilo. Ti bi sad odjednom da se vratiš u ekipu. A daj, ajde. Ja druže, pa ne mogu ja kad ti hoćeš. Što bi ga prekinula i ja i Marko. Jesi zaljubila? Za Marka ne znam, čekaj da završim, pa ne. Samo, ovaj, ja ga malo više forsiram, ovaj, da ne bi ispalo da to nešto kratko traje do ovo, da ono... Ovaj, ne bih da ulazim ponovo u neke odnose nakon nekog perioda. Mislim da sam se malo rano upustila u sve ovo. Smatram, ja mislim da ideš u radio. Da prođem lagodno kroz reality bez svega ovoga. Ne kajem se što se toga tiče. Kompo, što oni tebi rade u tom radiju? Ali mislim da moje inačenje nije vredno. A oni tebi rade u tom radiju? Nisam trebala to da radim. Ovaj, šta, ja predstavljam sebe kroz inač. Bolju ti pomjeraju, ti si lozi. Smatram da je bolje da predstavim sebe onako kako jeste. Bolju ti kurac, je loša reklama. Mislim da je Stefan ovaj pravo što ti kurac što je potrebno. Ideš kurac, ti ideš kući još. Kao i mnogo toga ovde što sam rekla i uradila. Ali jebi ga, šta da radim, možda se čovjek, mislim, čovjek se na greškama uči, ali... Živi se čovjek na sve da vidi. Da. Jesi ti, kako s tobom se sad pozivi. Pa, znaš kako, ima dosta zamerke i on meni, i ja njemu, i ajde, jučerašnja ona situacija, ja sam onda iz inata, ovaj... Iskreno, ni ja ne volim da idem da se, ovaj... Da, ne volim, ja volim konkretne stvari, ja ako nešto smatram... Da, jeste mi neprijatno, zato što mi je nelagodno da pričam uopšte o tome, jer... Ti se više nalaziš s ovim nekim drugim temama, to ono ide lagano iz tebe. Da, meni je mnogo lakše da se sprdam i da ovo i da ono nego se ovo, kad moram sad ovdje razumeš da pričam i da razglabam. Prijam je Marko, imamo neke, eto, nesuglasice, kosimo se sa razmišljanjem, sa... E, samo što kažem. Sedi. Treba ćeš mi sedi. Dođi, vas glup. Izvini, Viki, nastavi. Pa nije nam baš bajno i sjajno, nadam se da će... Sad, ne možeš da... Sačka, prvo ću objasniti jednu stvar. Kad te pozovem u radio, ako neko priča, imaš osnovnu kulturu da pokucaš, uđeš, sedneš i ćutiš dok ne dobiješ reč, a ne upadaš devojci u reč, po peti put da počinje da priča. Ja ne znam da se mi čudimo za nas mlade što nemamo nekad poštovanja kad ma to sinje. Dićeš, Miljo? Dobro, ne biće. Kaže, bez starca nema udarca. Da. Ali što da kažem, imamo nesuglasice i to upoznavanje i ljubomora i teranje i nata i svašta nešto. Mislim da to nije lepo ni svoje ni s njegove strane, ali što da radim? Mislim da neka ide kako ide, neka ide svojim tokom, a samo ne mogu da se optereće, niti da dajem na važnosti ni on meni ni ja njemu, kad vrlo dobro znamo i ko je on i ko sam ja. Ovdje da sad ja lažno nešto pričam, da predstavljam sebe kako sam bajna i sjajna i onda da se ispostavi da sam drugačija i onda da moram skapuljač u dinu kroz dvorište, što ono mi nije potrebno. Viki, jel se zaljubila? Pa nije zaljubljenost to potpuno, to je više sviđanje i... Sviđali su tebi mnogi ovdje pa nikad nisi tako... Pa znaš kako, jesam, ja uvek kažem... Zaljubila si se, neću da priznaš. Zaljubila si se. Ne, jesam se zaljubila, ali ne u toj granici da moram sve da trpim u toj meri, da. Da moram sad po cenu čega da trpim neke stvari, ili ja ili on. Od koga si videla ono da bijaš džogerom, dečka? Pa nisam videla, to je... Pa od Miljane. A od Miljane? Miljane je moj idol. Zato se izruži Osmakčić iz ovo. Da, ali meni je strašno. Ja sutra kad budem vidjela taj klip, mene će sramota da pojede. Ma nema šta. Zato što, ok, sprdanje i zezanje, ovo kako ja sa muškarcima se sprdam i zezam pre veze, razumeš, ajde to je do nekla, ali da ja agresivnost onako pokazujem, inat, ljutnju, dozu mržnje u tim situacijama ljubomore, stvarno mi to nije potrebno, zašto bi ja spuštala sebe ili njega. Kad sedneš u McLaren, sve će to da se smije, zaboravit će se i džogeri i metle. Evo, postavit ćemo sljedeće pitanje Anđeli, pa ćemo ostaviti Sandru u sredini za kraj. Kaže Anđela, pitanje Stefana Karića za tebe. Šta misliš, koje kvalitete Sanja posjeduje, koje ti nisi imala, pa Mateja razmišlja da uđe u vezu sa Sanjom? Pa ovako, ja smatram prosto da, eto, ja na neki način nisam imala tu energiju koja je njemu odgovarala, vjerovatno više tih nekih kvaliteta, možda, ne znam, kao djevojka, možda tipu više odgovara, ja nisam taj tip djevojke kakav je ona, očigledno smo to fizički prvenstveno drugačije, pa onda je... Moram ti reći da sad odlično izgledaš i ta frizura mi se jako, stvarno jako sviđa. E, baš ti hvala.
Ne, stvarno. Kapiram da stvarno, totalno su prvo fizički drugačiji tip djevojke. Drugo i energetski, vjerovatno ona je na svoj način drugačija, ja sam opet na svoj način. Ja sam malo i povučenija i nisam toliko, da kažem, ni u odjevnim, kako ni u tim drugarskim odnosima toliko slobodna. Ona s druge strane jeste, njega to više privlači i to je skroz okej, po meni. Možda to nije, možda ja nisam u pravu, ali to je ono što ja mogu da vidim. Sad ja u njihov odnos nisam zalazila, nisam ih slušala, niti prisluškivala, niti provodim vrijeme pored njih, da bi ja znala šta je to njega tačno privuklo kod njega, da bi ona bila njegova djevojka. Jeste, Matej, ti malo spusti. Ne, ja neću sada se mešam, pitanje kako je postavljeno, imaću ja svoje, pa ću ja postaviti da kažem kako jeste. Zaslušat ću naravno. Anđela, jeste, Matej, ti malo spustili loptu, nema više tih svađa između vas. Pa da, jesmo prije par dana, ne znam, sad mislim prošle sedmice je to bilo. Uglavnom, eto, nešto smo na kratko popričali, tu smo samo prosto rekli on i ja da nam je žao. Mislim, ja sam se prvo izjasnila, on se meni obratio prvi realno, onda sam se ja izjasnila, žao mi je, neću više da se raspravljamo. I on je rekao, važno, slažem se, eto, bukvalno smo samo pružili ruku, pomirili se i to je to. Imamo sasvim normalan odnos koji smo imali i poslije veze, jel tako, jeste, normalan drugarski. Sasvim pristojan, korektan, kako što smo mi pitati biti i nadalje. Dok nisi htjela da bockaš, ja... Samo sam teo jedno pitanje postavim Anđela, to je sada kada bi Mateo počeo da te hvali i to, sad kad bi Mateo odlučio da se možda pomirite i to, da li si ti spremna? Pa nema on tu šta da odluči, prvenstveno se tu pitam ja, to je možda... Što ti pitaš, šta bi ti rekla na to? Evo, ja samo da završim pa ću ti reći. Ne, mislim, vidi, on je taj koji je odlučio tad kad smo raskidali, kao eto, raskidali smo baš evo ovdje na ovom mjestu. Isto tako, sad nema on tu šta da se pita, kao ne, mislim, prosto, to se tad završilo, za mene se to zaista završilo. Par dana kasnije, mislim, šta par dana, evo mjesec i po dana poslije toga, mi i dalje pričamo o tome. I jučer dalje... mi je bilo 2 mjeseca, eto, samo da te obavestim. E, stvarno, vidiš, nisam znala. Pa ako pamtiš datume. Ne, ali nisam znala. Ajde ga pitam samo jedno pitanje. Ja sam to zaboravila. Kad si već tu, jel znaš, ja znaš mjesečica koja ti je sa tamo? Znam. Koja? 11. Šta? 11. 12. 11. Ne, ja Boga mi zaboravila. Znam da je 16. ali nisam sveća stvarno sjetila toga. Evo sada nisi rekao potpuno se zaboravila. Kako Mateo pamti da znači? Ja volim to, ja volim te. Pogotovo ovdje u reality, meni to baš onako... Čime drugi da se bavim? Pa, realno. Numerologijom. Evo, što se tiče tog našeg, da kažem, spuštanja lopte i pomirenja, ja sam skočio nešto za vrijeme emisije, Irma je sedela i za nje je bilo neko voće, pa sam mi ukrao bananu iz kese i zezanje, vratio bih naravno, ali sam to uradio i Irma je napravila haos, pitala ko je to uradio i pitala Anđelu jer je jedina ona vidjela. To vidio i Marko, ali on, pitala je nju i ona nije htjela da me odruka. Rekla je, vidjela sam ko, ali neću, da. Ne, vidjela, nego naravno da nisam mene Irma u pitanju, moram da se ubacim. Da neko, rekla si da je neko drugi, možda bih i odala. Bi pošto je, sigurno, pošto je Irma, to mi je Irma. A ne, ja sam mislio da se odnosi, ovdje se možda ne bih zahvalio. Ja sam mislio da se odnosi na mene, kao da je neko drugi ukrao, ti ne bi kao... A ne, ne, ja sam mislila da je nekom drugom... Da suka Čapnički, on će biti izvadila budala. Okay. Od prilike. Čapnička! Sad se možda posvađam opet. Da li se plašiš da uđeš sa Janjušem u nešto više od prijateljstva, da ne bi bila po drugi put povređena? E, pa moguće da je zbog toga... Čekaj da je... Se stresi nos! Ja vidite i ovo! Znači da je stresi nos! Ovo je hit! To je stresi nos! Legendo, živo! Živa legendo, zadruge pet! Pa on je legendo, živa legendo! Eto, nema! Moram da taj komentar! Čekaj da odgovori Sandra, samo da ćemo glumati. Pa ćemo na sarmu. Moram ovaj komentar, brate, da istresa. Čekaj, sekund samo. Moram da se izvinim što sam došla ovako u pijami, mislim. Ja se izvinjam. Ja sam sređivala malo. Čekaj da odgovori Sandra, glumat, samo peti. Hvala Stefanu na ovom pitanju. Pa moguće da se plašim. U dubini duše moguće da je to istina. Da se plašim da ne budem po drugim potpovećima. Za drugarni komentariš da ti sve radiš za kadar, da si spremna da se muvaš, da flertuješ, da sve radiš, ne bi li bila u nekoj priči, dobila neko pitanje i nešto. Kako to komentarišeš i da li misliš da bi ti sama po svom postojanju, da nemaš te neke veze, vezice, šeme i kombinacije, bila zanimljiva u realityu? Znaš kako, svako ima pravo na svoje mišljenje, tako da ja ne osuđujem za drugare što tako misle. Šta ti misliš o tome? Ja, inače, flertujem i sa publikom kada pevam na svojim nastupima. Znači, ja nije fan iz publika. Ne u tom smislu, kom ali oni misle. Ali je najviše bilo kad ga ti metila. Tako da, kad sam se popela na stoličicu da igramo, da, onda smo počeli da fletujemo, tad sam bila u visini. Dobro, pitam te, šta misliš o tome što za drugarni komentari što si spremna da uradiš sve zarad kadra i priče i pitanja? Ma i da to nije istina, ovo je sve krenulo spontano, a pošto je Janjoš zanimljiv po njegovim zanimljivim šalama sa svim curama,
Tako da ovaj ispada da ćemo mi da završimo na kraju u vezi, ali bit će šta bude. Nek razmišlja kako god. Ali ja moram kako, da se ubacim. Kako kog god želi, nek razmišlja. Ja moram da se ubacim, istine da se radim žensa sa eto, većinom djevojaka i to provodi vrijeme, ali ne provodi iskreno. Evo ja sam pratila situaciju, a Sandra to ni ne zna. S kakvom god provodi vrijeme, ne provodi ga onako kako provodi se Sandrom i nemate, jednom, s njom nema takav odnos iz zajebancije, što bi rekli, kao što ima eto, sa tim drugim djevojkama. Iskreno, to sam ti onda rekla, ja sam to primijetila, da Sandra gleda totalno drugačijim očinima. E sad, da li on to folira ili ne folira, ja to već ne znam, pa, ali eto, to je to što... Prevali smo vam pesmu, ti si ne folira našu ljubu, samo ti... Pa da, znamo da Janjuš voli Hurricane i znamo eto da... Ma Janjuš, bre, ne verujem ništa ako hoćeš istinu da ti kažem, tako da ovaj... To je izgleda jedan problem ovaj. To je najveći problem ovaj kod nas, tako da ovaj, ja mislim da on sad primeti ovaj, kako se on ponaša prema drugima, kad je neozbiljan, malo sam ja uzela to da budem neozbiljna da on vidi. Može ti se. Jednostavno kako se to događa. Ako se bude ozbiljnije, vidjet ćemo. Ljudi, nemamo puno vremena, hvala vam puno na odgovorima. Imamo pitanje, evo ja ću postaviti pitanje glumcu. Glumac, kako ti komentarišeš ovo ovaj, da te nabeđuju da stavljaš hranu iza kreveta, da si ti konstantno nešto donji? Ništa, glumac, hvala, idemo na sljedeću pesmu. Slušamo Adila i pesmu Moje si nebo, specijalno od Mateje za drugaje. Idemo na pesmu Adila i Moje si nebo. Koja lutra? Pozdrav za sve moje, panove. Ne ideš. Ček, idem bre. Ne ideš. Ma neću prekidat, moje će me prekidat sam. Slušamo Adila i pesmu Moje si nebo. Thank you.